Zdravo svima! Ćao. Vratili smo se. Koliko je prošlo, Nemanja? Jedno 500 godina. Da. Imali smo neke obaveze. Nismo bili u mogućnosti. Ja. Ali sad imamo manje obaveza i sad ajde da se vratimo u velikom stilu. Živi istina. Jeste, šta radimo? Jedemo, šta će reći? Jedemo! Mislim, vidi nam se. Šta će lepše da radimo, bude? jedemo. Šta je ovo? Tokyo Treat. Pitano je pretplata, znači vi njima date pare, ali vama mesečno pošalju kutiju japanskih slatkiša, grickalica i pića. Neki put bude lepo, neki put bude katastrofa, ali Uvek je bilo lepo, sem onog jednog puta. Pričat ćemo o tome neki put. Dakle, cene su sljedeće. Uzo si mi, hvala ti Nemanja, hvala. Znači ima dve vrste kutije, klasična i premium. Klasična $25, premium 35. Razlika, a u premium idu još par dodatnih stvari koje su skuplje, znači kvalitetnije i ide jedno piće uvek. mislim da tu se ide 12, a ovdje u premium ide 15 stvari. 17. 17. Loše čitaš, Nemanja? Nisam ni čitao da se zapamtio. Da, plus uz to sada postoji mogućnost dodataka, kao što je praćenje pošiljke i osiguranja ako se pošiljka izgubi. Naručio sam više puta, znači sigurno jedno 6 puta do sad. Samo jednom je omanulo da mi dođe i to je bilo je u onoj sezoni tamo oluja, tajfuna ili čega god i verovatno je zbog toga nestao u transportu. Ovo je bezbedno. Ovo je Iz bezbedno. Japana ni iz Kine. Znači živi smo. Korone bez. Mada moja maska jeste iz Kine, tako da umreće. A dobro, stojala je, putovala je mjesec dana, to je, izvetrao je taj koronavirus, da. A dobro. Da. A ljudi ne misle oko mene, ali nekad. Ja ću prvi da umrem. Da, nismo rekli. Zadnjih par puta, znači, naručio sam ranije u mesecu i stiglo mi je za manje od 2 nedelje, nedelju dana i nešto. Inače, to možete da očekujete 3 nedelje do mjesec dana. Posebno ako naručite pri kraju meseca, pošto tada su izgleda gužve. Ti nađem ruku. Lepo zatvoren. Ipak. Gledaj. To je to što sad ima, znači u početku reklamice, ima detaljno uputstvo, šta je unutra, koja je tema ovog meseca. Nemoj da opustiš sedmicu, Nemanja. Jel još snimaš? Neke zanimljivosti u Japanu, nešto kako da uradite sami. Da, uvijek postoje nagrade svakog mjeseca, neke specijalne, neke što su jednomesečno. Uvijek postoji mala šansa da dobijete, ali ja do sad nisam i naravno imate reklame. I mi ćemo tu da budemo jednog dana. Jednog lepog dana kad bude grelo sunce. Ukus meseca breskva. A Coca-Cola od jagode, dobro, nema veze. Jagoda je lepo, otprilike. Ja sam probao sa breskvom i fantazijom. Yes. Mislim, Coca-Cola je lepa. Coca-Cola je mnogo lepa, nije slatka kao ova naša. Pitka je, ali ne ovo naše sanje. Sva njihova pića su drugačija. Sve. Od pakovanja pa do ukusa i sode, sve drugačije. Prva Coca-Cola od jagode, kad pre to nije bilo. Stvarno? Da. Kisela jagoda. A slatka Coca-Cola. Dobro. Okay. Da nas podsjeti da je proleće stvarno došlo. Aha, dobro. Sve koronavirusu. Da. Otvaraj ih. Ništa sad da se čuje. Znači. Istina, to se ceni. Čekaj da. Da, vidi narod. Mislim da osjećam da ovde. I jebe pa potapa jabote, znači oni normalno.
Neću mnogo sigurno. Može da se ne svidi, nemam pojma. Ali Ti si izbirljiv. ne bi trebalo. I više na bombone. Znači, katastrofa. Brave. To FIFA, ili tako te žilave, na to miriše. Da. Eto. Ima i taj ukus. Znači, jebe i potapa, šta kažem, znači kola je vrhunska. Koliko miriše, ne osjeća se kad progutaš, ne osjećaš toliko jak ukus, nego osjećaš miris. Da, nije odvratno jaka, onako veštački na nego. Blaga je, ali tama. Miriše vrhunsko, a kad ga popiješ, osjetiš ukus Coca-Cole, osjetiš mali ukus jagode. Taman, znači. Ovi ko nas šibnuli šećer, jedno 40 grama da popadamo ovdje. Da, sigurno ću da pročitam koliko ima šećer. Super, znači. Sve... Gdje mi je kamera? Sve je na japanskom. A to je to... 48 kilokalorija. To je jedino mogu da pročitam. I nešto 12, verovatno je to šećer. Ako je 12 grama, to je ništa. Još stavite šećer. Ovo je malo dijetalno. Ma dobre. Za nas Srbe dijetom, ali ovako je. Ja sam svom kolo sam prezadovoljno. Hoćeš još malo? Ne. Da. Šta ćemo sljedeće? Dire. Kokice. Vade su kokice. Vas i das? Das. Ajde, pogodit ćeš od čega su. Mogu si da vidiš od čega su, od pozadnje. Nisam vidio. Pravda da nisi. Japanci su izgleda strongmeni, pošto ovo je... Ako hoćete standardno da ga otvorite, ne može. Nego mora po ovome. A možeš i to da ga zakoljiš. Samo nema i mene da zakoljiš. Neću mnogo šta, ja sam lud, ali nisam... Mirišu kao obične kokice. I izgledaju kao obične kokice. O čega su? Ne! Šta je ovo? Ne gledaj! Probaj. Pa mirišu na obične. Strane. I treba da se bude. Šta je ovo? Jedi! Opet si van kamere, ne valja. A ovo fuj! Jej! Mislim, nije fuj, ali je kiselo. Da. Šta je ovo? Kisele šljive njihove. Ne. Fuj. 100% japanske šljive. Ne budu gojače. Majko moja. Sveži voćni obrt. Osvežava i... engleski brightens prolećne dane. Nemoj više da me osvežava, ja bih molio. Ako može da mu sreći... Stvarno ne sviđa. Ne, kiselo. Kiselo osvežava. Fuj, kokica koja je neutralna i kokice su slane. Možda bi probao slatke, što da ne? Jeli smo bile su od jagode. Nekad davno kad si bio. Nekad davno, pa kad to bilo, pre 500 godina. Pa dobro, tad je bilo. Prošle godine. Ajde sad ti biraj. Ja biram. Okej, ti ispali. Ja biram tebe. Ajde nešto što znam reći. Sad će vidite da mi iznenadi. Šta je, nož? Karamel corn s ukusom breska. Smoky, karamela breska. Bukvalno. Može bude lepo. A sviđale tu se sve one stvari, slana karamela i to. Sa karamelom i sok, gotovo. Gotovo, potapa, jebe i potapa. Gotovo, čakaj. Drugo ne znam šta da objasnim. Ovo može... jako. Šareno. Uzimam da potreći. Ovo dobro. Roze. Roze i belo. Izgledaju kao račići. Da, možda pomanjiš, upravo si tako. Odlično. Vidimo si, odlično si sad vidim. Da, tako je trebalo da bude. Nema veze. Njušni, probaj. Miriše mi na čak. Na kokici iz mikrotalasa.
Pa, Kokice iz mikrotalasnice sa malo putera, tako mirišu. Prvo 2 komada. miriše na puter, uglavnom. Da, jedna bela, jedna roza. Meni miriše na voćni jogurt, ali nije to taj miris. Ali na bresku. Jebe i potapa. Ne znam sad Ne bi se... šta drugo da kažem, ovo je stvarno lepo, vrhunski. Slatkasto, smoki koji je onako mekan ko... Nije kao naš običan smoki, baš je mekan. šuška. I topi se. Ko puslica dođe. Znači vrus i nema ga. Da. I lepe, meni se baš sviđa. Znači, da li bi kupio ovaj proizvod? Da! Ali nema gde. I koliko je vrhunska. Pa, možeš ti to individualno da naručiš. Ako šta duplo više. Samo Coca-Cola. Samo Coca-Cola, možda biraš Coca-Cola od sorte, ali je previše skupo preko ove stranice. Ju. Siri, peci, pošto... A ne, hoću da vi ovamo. Ajde probamo tu vunu. To je ovo, valja. Mislim, ja sam lupio vuna, meni liči na vunu ono unutra. Zeka, ovaj. A da, ovdje je zeka, gledam kak je ovo zeka, ovdje stoji majmun zeka. Sad. Šećerna vuna. Da. Popularno na japanskim festivalima ili ti vašarima. Zašto bi to bilo popularno? Pa, a zašto kod nas na vašaru ima šećerna vuna i samo na vašaru i nigde drugde? Nemojte to kupovati. Bio prašina. Pre živjet ćeš jedan dan prašine. Neka. Ne prenosi se korona prašinu, ne brini se. Znači, zašto ne kažu pečenje, pizza, ali pečenje od, mislim, ne od kućici. Da, to su njezi jednostavno. Majko moja, pasali su vunu! Ko vata izgleda. Možda jeste, treba nam aceton samo. Noktići da radimo. Još ni. A mi... Miriše na šećerno. Da, čekaj. Da, u sreću da uzem, tačno. Šta si mislio? Ja, ništa isto. Kako miriše lepo na vanilu. Na vanilu. Gle nema. Gle nema, ne, šta je u ustima? O, slatko ima. Onako lepo je, slatko baš. Mnogo brzo ne staje. Uspio da strpam usta, ne stalo bi za 5 sekunde. Ima ga... Nema! Dobro, ima ga, ali... Sad priš ako trap i siješ ustan si stopi. Evo, topi se. Lepo mislim, vuna. Šta nešto, ali lepo je. Uđi. Češ još? Neću. Što tako nema? Šta je što ti nema? Puf magija. Puf magija. Lepo je, ali opet... Da, lepo nije lošo uopšte. Ne znam, nikad u životu mi nije došlo da... jedi mi se šećerna vuna. Da. Ovo lepo. Kod ovog to nešto. Ajmo Kit Kat. Uvek, u svakog meseca po jedan Kit Kat ima. Japanci imaju 1000 vrsta Kit Kata. Izgleda da ih vole, ali... Da, Ovaj su vrhunski. Šta beše bilo prošli put? Prošli put nešto... Meni imam ukus... Moći. Imam ja... Jagoda moći. Imam ja na Instagram. Sada ljudi da me zaprate, šta misliš? Na normalnom profilu, ne na drugom. Ne spomeni taj profil. Prošli put bio Poki, Jagoda, šta je ovo? Sve je bilo jagode prošli put, zato što je tema bila Dan zaljubljenih. I to znači jagode zbog nekog razloga. Pa da, jagoda moći. Šta je moći? Pogledajte. Meni je imalo ukus jagoda i orasi. Ne znam zašto, ali tako mi je ukus imalo ovo. Ova jagoda isto. To ne znam što si svidjelo. Orasi neki sa nekom jagodom, znači. Nisu orasi, definitivno vidjet ćemo. Znači, Kit Kat, limun zeleni čaj, koliko ja vidim. Tradicionalni japanski ukus. Da može li gorko? Matcha yuzu. Matcha je mleveni zeleni čaj, yuzu je neki citrus.
Vidjet ćemo. Vidjet ćemo šta kaže. Šta kaže ovo. One su obično upakovane. Yes! Sve su ovako mini. I opet. Ovo благодарimo. Ono lijepo upakovano, da vidimo kako će da bude. Kesa smrdi kiselo. Ne. Ne. Ne volim kiselo. Ne smrdi. Miriše na limun malo. Meni više na belu čokoladu. Dobro, Dimitra, ne moraš tako nešto da jušiš. Po dve. Onda... A Kit Kat se deli? Nema što to se usise sami. Mi nismo podelili, ali... Jedeš ko psihopata, pokaži ljudima kako ti jedeš Kit Kat. Dva od jednom jede, evo. To je... Meni je ovaj ukus skoro spoznat. Ovaj limun ovako. Pa ko Napolitanke s limunom, naravno. One najobičnije. S tim što ima ovaj zeleni čaj, ovo ne osjeća se toliko, preuzima limun. Lepe. Napolitanke s limunom ne volim uopšte, ali ovo je baš fino. Japanci su bre po tome, sve su super voljni. Naprave nešto što nema smisla, ovdje to ne valja. Znači u životu nisam kupio napolitanke s limunom. Ovdje bih kupio, znači zato što su ukusne. Nije kiselo, slatkasto, je lijepo je. Upravo si ti za bijelu čokoladu, vjerojatno je bijela. Čim je zelena. Pa nije opet crno će staviti. A to. Pa u koalu. U sirotu koalu iz Australije. Da spašavamo koale. E, to je trebalo prošli mjesec da bude. Koala. Da, umjesto Pokija, ali ja sam dobio Pokija. Pokije. Nije da neću da spašavam koale, nego neću da spašavam Pokija. Ne možemo da ih spasimo, mi živimo ovdje, on je tamo. Znači, koale... Otvori. Podržite Australijsku koala fondaciju na najslađi način. Nego šta? Tu sam uvijek za. Bijela čokolada u krskavom kakao biskvitu. I za svaku kutiju prodano, donacije idu za Australiju. Znači možda... Oko, ovo su sirotki izgledali. Ne jedu to jem. Na nešto miriši. Na nešto. Pa aj kaži na što ovo možda miriši, na nešto. Na zagore. Nije. Ne, na nešto neutralno. Evo prvo on, da vidimo. Ima male koalice. Živa istina. Ovdje kamera. Da, evo lepo si. Znači im odgrizimo glavu. Neka čokolada. Male šuplje. Ovaj keks se topi. Keks je ko ribica, osam slatka. Da, bravo. A unutra je neki krem bijeli nešto. Bijela čokolada, krem. Ne osjeća se baš na bijelu čokoladu. Ali blago je. Fino. Svi japanski slatkiši su blagi. Blagi? Da. Sem kad su preterani. Ali ovo je blago. Znači ovo je blago, nije slatko blago, onako taman fino. Sve njihovo blago i nudle kad naručujem, to je sve... Nudle? Oni imaju nudle. Pa Japanci sam nudle jedu. Nisam je to znao. One isto, to je, oni su poznati. Sopu, ono, To, na ekstra su ovaj. Pa nije više interesantno ko što bili oni račići i hobotnice, ono... Dobro, drugačiji je mesec, ovo je mesec... Proleće. Nije samo proleće. Happy. Girls Day. Dan devojaka, dan nije žena. Majko mila. Ne, 3. mart. Znači nije... Kisel. Nije 8. mart, nego 3. mart, japanski. Ajmo sad. Ja biram... Ovo kisel. Ne, ovo je kisel. Mini Monster. Jest. Ima da vučemo od desno. Sad će da vidimo. Mini Monster gumene bombone. Meni se ne sviđa japanski gumene bombone. A obožavam gumene bombone. Mnogo su jake. Sad će vidimo da li su ove baš jake. Ja nešto.
Jeo si one od grožđe, one tako jake. Pa dobro. Ili onaj zadnji put med jabuka. Lepo je, ali mnogo oporo. Znači, ako kažu da ima med i jabuka, ima. Ima. Dobit ćeš jabuku koja ima med, znači stvarno su vrhunski put. Znači, ko što je Coca-Cola sa ukusom jagode, koja je stvarno lepa. I ja sam sa breskom smo probali, ista situacija. Coca-Cola vrhunska, breska vrhunska. Ovo neće ti izaći. A šta će nam sve? Malo, bre. Kidaj. Zapni bre. Šareno. Znači, Miriše kiselo. da miriš na voće. Jesi kiselo, rekao, fino kiselo, ne znam. Lepo je, voćno kiselo. Na grejpfrut, Bravo, na nešto da go. Na grejpfrut, my na citrus. Ali ima taj neki šmek, ne znam ni ja. Fino kiselo, nije ko ono naša opet. Kažem, Naše. kiselo, ako sirće nam ostave. Ko kad sirće osušio i ovako napravio. Šta mi imamo kiselo od gumenih? Pa tako nešto. To sve naše žnje. A Skittles, i ovo trzaš u desno. Podsjeća malo na Skittles, ali više gumena bombona. Dobro, jeste gumen ono, ali onako... To je taj voćni, šareni ukus. Da. Aha. Na slici je iste veličine kao i ovo. Bezobradan sam. Da. Ne, ovog meseca ima mnogo ovih sitnih. Tradicionalni ljuti krekeri. Znači, trebalo bi da malo ljutne. Idemo. Po prvi put uživate. Ne znam na što miriše. Opet kažem na zagorelo, miriše na kreker. A nije. Možda je ovo. Kreker. Zagoreo šećer. Ko zagoreo šećer? Nešto zagorelo, neki začin. Malo i sija. Jeo sam. Evo, malo ljuta. Ne znam šta je ovo. Krekeri. Slava mi je tetka iz Austrije u nekim tajlandskim ili tako nekim mix grickalica sa tim njihovim ukusima i da, bili su baš ovakvi krekerčići. Ako ovima si kupio slabo nek pradi ovo. Znači, šta je ovo? Šta je ovo za bebe? Za decu. Mnogi te stvari što su ovoj kutiji su za decu i u pakovanju za decu. Znači mini, bukvalno da košta Pa šta? 10 dinara. Daš mu džepara za 10 dinara, kupi jednu od tih slatkiša. To dete će da umre od gladi ako voli. Japanci malo jedu, manje. Zato će da Nema umre. debeli kod njih. Zato će da umre. Ko kaže da je? Ima, ali je... Zato su nesrećni. Mnogo je manje i nije da ih društvo ne voli, ali to se vidi kao mnogo loša stvar kad je neko debel. Budale. A budale. Kad neko tako malo ono, on je srećan. On je srećan. Mora se ispere. Ali nije ljuto, ne znam neko. Ja ne znam kako da opišem ovo. Ne znam ni ja, nemam s čim da ga uporedim kod nas. Ni u vrstu krekera, ni u ljutinu. Ljutkasto, ništa, nešto hrskavo. Pa kao čile u prahu, tako mlađe, onako štipka i prestane. Ništa nešto, wow, ne znam.